Ujte motor. Pogledaj, Ha? pa neće ga naći. Ti si uvijek vas sretna. Pa neće ga naći, što neće ga naći. Da snimimo klip, neće ga naći. Neću ga lepo. Znači, si idem ja u sobu. Ja, ne. Pa kuda će ideš ti? Kubi si izlazi svoje. Znači, si idem u sobu. Već u tebi da spim. Neće s mene spiti. Pa zašto još hoću da spiš? Pa ja televizor si gledao. Pa imaš u sobu i televizor i krevet i sve imaš u sobu. Pa ti će mu kućku nadaš kod je čabla. Ja si komo. Ja sam se namestila za mene, a ti tamo sam te namestila. Kuda si namestio? U sobu da ide da spiš. Ja idem u sobu da spim. Da, imaš i televizor i krevet i sve imaš. Pa hvala Bogu. Pa što sam došao da spiš? Pa te znam ko si mi umera. Da se čučka s mene. Ja stavim da se čučka. Si bolest. Ja sam bolest. Pa bolesna sam se kinog se s ovoga bolestnika. Za koje se kiraš koje? A Henry, nemu dobro. Pa ne mu dobro naći. Aj ispi. Idem da spim. Aj gubi se. Ne, viš. Le, Tako si. dođi, aj, prilegni. Da prilegni. Prilegni, Zora. Zoćo. Prilegni, Zoćo. Prijednu noć vam želi porodica. Atici. Stajkovce. Doviđenja. Šta hoćeš?